Kvalitet slike kao ponosno pripovedanje o oduševljenju mestima na zemlji. Mislio sam na Bitolj u Makedoniji, najnapoštenije mesto do sada na mojim putovanjima, i na prvi sneg koji je tamo pao, i na one koji su se grejali oko kotla na vatri, napolju, starci, deca, kao što je kada sad o tome razmišljam, ipak svuda tako. I u Bitolju, upravo u Bitolju. Zapisao je jednom prilikom Nobelovac Peter Hanke. Dugo sam, vozeći se u tramvaju koji seče maglovite oblake subotnjeg jutra, razmišljao o ovim rečima. Upravo jedan od puteva iz Srbije prema Svetoj Gori vodi preko Makedonije. Setih se Nemanja Mutića koji mi je još u fondaciji Danilo Kiš prilikom jednog ranijeg susreta rekao kako je on išao na Svetu Goru. Biciklom. Šta je to turistički vodič? Profesija turističkog vodiča je dosta teška za opisati, jer zahteva puno stvari. Prvenstveno, svaki turistički vodič mora organizaciono da organizuje putovanje i negde da pravi atmosferu putnicima koji na to putovanje idu. Znači, on je u suštini jedan i animator i, da kažemo, predavač, zato što mi upućujemo na istoriju, na umetnost, na ljude koji su živeli na određenim prostorima. Tako da, jako je kompleksno pitanje šta je to turistički vodič, jer je stvarno mnogo toga. Je li to težak posao? Pa kako kome, isto kao i svaka profesija, meni pada lako i nikad ne kažem da idem na posao, nego nekako idem na putovanje i onda samim tim u toj dobroj energiji dobro ga i radim. Šta je vas privuklo konkretno poslu turističkog vodiča? Pa prvenstveno upoznavanje velikih gradova. Prvi put kad sam video Pariz i posetio Louvre, imao sam priliku da putujem sa Okud Mladost iz Subotice, čiji sam bio dugogodišnji član folklornog asambla, i mi smo imali turneje, i onda kada sam prvi put kao srednjoškolac otišao i video Francusku na jedan drugačiji način, prosto sam se zaljubio u tako neke nesvakidašnje pejzaže i to me privuklo putovanjima. Nakon toga ću nastaviti da studiram turizam i tu ću završiti kurs za vodiča i tako će negde i krenuti moj životni put. Koje ste sve destinacije obišli, šta ste na tim putovanjima saznali? Pošto je, pretpostavljam, dugačak spisak, imamo mi vremena da saznamo o svakoj lokaciji ponešto zanimljivo. Pa ne bih sa tada znao tačan broj lokaliteta ili država koje sam posetio. Pretežno sam se kretao na tri kontinenta, to su Evropa, Azija i Afrika. I sad, čemu me to naučilo? Pa mislim da sva ta iskustva kada skupim čine mene sada ko jesam. I da ih nisam prošao ne bi imao ni malo svesti kao što imam sada. Jer putovanja su makar meni omogućila da naučim kroz iskustvo puno lepih stvari u životu. Tako da, u suštini da, sve je to nekako nadogradilo mene da budem sad ovakav kakav jesam. Koje ste kontinente obišli, da bude malo, da smanjimo onda taj broj lokaliteta, kako vi kažete? Prvenstveno, u početku sam se kretao po Evropi, s obzirom da je bilo tu najpristupačnije, najdostižnija. U svojim ranim 20. godinama sam krenuo da radim na teritoriji Katalonije i u Barceloni sam dobar deo svog života, tog mladalačkog, proveo. Tako da je to za mene negde bilo, da kažemo, vatreno krštenje. Mislim, ja sve vreme kao turistički vodič radim po Srbiji, po Subotici, znači svak put kad sam kod kuće posvećujem se, jel da, lokalitetu gde sam, ali sam, eto, imao priliku da prvi neki svoj, da kažemo, period turističkog vođenja provedem u Španiji. Tako da je to prvo za mene bilo izuzetno jedan, da kažemo, velik zaloga, jer malo nisam bio svestan tada u šta ulazim, u kakvu destinaciju, ali sam snalažljive prirode, tako da sam ušao u tok kroz vreme i tu sam počeo u suštini da pečem zanat. Kakvi su Španci kao ljudi? Dosta temperamentni, ja volim Katalonce jer su prosto drugačija vrsta Španaca, ako možemo to tako da kažemo. Za mene veoma ponosan narod i veoma, da kažemo, voli i poštuje svoju istoriju i tradiciju. Samim tim nekako i prepoznatljiv, Katalonci su prepoznatljivi unutar Španije i na mene su ostavili stvarno lep utisak, znači sve probleme koje sam imao rešavao sam relativno dobro, veoma gostoljubiv narod, ne mogu da kažem da sam imao nekih problema,
tema, mislim, svuda postoje dobri i loši ljudi, ali nešto, da kažemo, da vezujem sad samo za Katalonce, ne. Možda su malo bučni za moj ukus, ja sam možda, eto, malo tiši tip osobe. Oni znaju biti dosta, da dosta galame, pogotovo kada je fudbal u pitanju, to je onda za puno strasti se tu pokaže. Tako da, eto, to je to. Kažete da nisu, vole istoriju, da drže do toga. Koje ste još narode upoznali kada ste putovali kroz čitav svet koji takođe drže do sebe, do svoje istorije, ne vređajući naravno nijednu drugu naciju, nijedan drugi narod, ali prosto koji drže do svoje... Pa ja mislim da svi evropski narodi, Evropa je kao mali kontinent imala jako puno sukoba i nekako svaki narod voli svoje planine i voli svoju istoriju i kulturu. Ono što sam primećivao u zemljama koje su bile kolonije, one, na primer, imaju to naučeno da poštuju i kulture koje nisu njihove. Tako da, onako, svaka zemlja me ponečemu naučila, zavisnosti iz koje prizme se sve gleda, tako da za Evropljane mogu reći da su onako izuzetno, da izuzetno vole istoriju, da su tradicionalni, ali isto tako i za daleke zemlje istoka, kao i Tajland, oni su veoma privrženi svojim kraljevima. Tako da, onako, svaka zemlja nosi neko kulturno-istorijsko nasleđe sa sobom i to je nešto nam se prenosi iz generacije na generaciju, tako da svi narodi sveta vole ono što je njihovo. Šta sve spada u kulturno-istorijsko nasleđe? Je li tu hrana, je li tu piće, je li tu običaj? To je svo znanje i sve što smo mi dobili od naših predaka. Da li to bila usmena reč, pisana, da li bilo tradicija, običaj, znači to sve čini jedno kulturno istorijsko nasleđe, pored naravno objekata koji su se gradili u različitim istorijskim fazama i tako da se to je nešto se prenosi iz generacije na generaciju i svako mesto na planeti ima neko, nešto svoje. I ono što sam u suštini putujući mogao da naučim jeste da moja istina i tradiciju kako je ja doživljavam i kako je ja vidim kroz ono što sam naučen na prostoru na kom sam se rodio, da je to totalno drugačije negde drugde na prostoru gde neki drugi ljudi žive. I onda sam shvatio da moje viđanje sveta i moje poimanje sveta nije uvek ispravno, zato što u drugim zemljama, na drugim mestima, ljudi gledaju drugačije. I samim tim meni su putovanja dopustila da se ja stavim u prosto njihovu poziciju pogleda i samim time sam nekako nadogradio i sebe i možda produbio i proširio ono što sam do sada znao. Vi ste Subotičanin, u čemu se Subotica razlikuje, odnosno u čemu je slična sa, eto recimo, Španijom ili Francuskom ili nekim egzotičnim zemljama Dalekog Istoka? Pa, naravno, tu prvenstveno sa Španijom bi povezao arhitekturu, momenat secesije, tog bogatog perioda, da kažemo, krunu industrijske revolucije koja će buržoaziji doneti sve te lepe zgrade, objekte i slično. Mislim da sa Špancima Subotica može veoma da parira, na primer, Barceloni i španskom modernizmu sa našom secesijom. Sa egzotičnim destinacijama, pa nemamo baš palmi, tako, ali u suštini ono kako ja vidim Suboticu, šta ona nosi, jeste stvarno jedno lepo, bogato kulturno-istorijsko nasleđe i u suštini ta multikulturalnost i multietničnost je nešto što čini Suboticu, da kažemo, jedinstvenom u Srbiji i nekako kad vodim turiste po gradu, uvek imam osjećaj da im se grad kao grad sviđa. A kada pričate o putovanjima i vašem zadatku turističkog vodiča, koji su sve to problemi koji mogu da nastanu prilikom vođenja neke ture? Pa, pokušaj da zamisliš da šta god može da se desi čoveku, znači da padne, da polomi nogu ili da, ne znam, mu treba na toalet, znači šta god možeš da vežeš za nešto što je ljudsko, te stvari se dešavaju uvek. Naravno, i lepih i dobrih stvari, to su sve deo posla. Šta vas je pozvalo i prizvalo na put iz Subotice prema Svetoj Gori? Ideja o odlasku na Svetu Goru je došla u momentu kada sam se nalazio na pola puta hodočasničke staze u Španiji,
Šetao sam Camino de Santiago, i koji je nekih 850 km ta severna ruta koju sam ja išao. Negde na pola sam došao na ideju, čekaj, ako sam već prešao 400 km, to je dobar potez za Srbije. Jer od severa Srbije do juga ima za nijansu više od toga. I došla mi je prosto ideja zašto ja sad šetam tu po nekoj Španiji i mislim, to iskustvo je bilo stvarno neverovatno i stvarno sam zahvalan životu što sam se našao tamo, ali prošla je ideja da kako bi mogao u suštini da prepešačim Srbiju i da napravim za sebe rutu koja će da spoji najveće gradove i nekako najvažnije turističke lokacije po našoj zemlji, da napravim jedan put od Subotice do Vranja. Međutim, kad sam počeo da planiram sam taj put kroz Srbiju peške, shvatio sam da imam samo mesec dana slobodno od posla i shvatio sam da bi ja ovaj put koji sam planirao peške mogu da ubrzam tako što ću ići biciklom i samim tim što ću ići biciklom i ići brže mogu put da produžim. I onda prva ideja je upravo bila da produžim put do Hilandara, tako da u suštini to bude jedna nova hodočasnička ruta u mom životu, znači od mog rodnog grada Subotice sve do Svete Gore. Tu sam svakako uvrstio onda i Solun, kao grad koji ima izuzetno veliko kulturno-istorijsko nasleđe Srba. Tako da sam onako u pripremama prosto zanemario to pešačenje i prilagodio svoj hodočasnički put bicikli. Samim tim što je to bilo na bicikli, to mi je dalo mogućnost više da se krećem, tako da taj put nije bio pravolinijski, nek sam dozvolio sebi da idem levo-desno, da jednostavno obilazim Srbiju u vremenu kojem sam imao. Sad neki tehnički detalji, koliko je dalek put, odnosno koliko ima kilometara i koliko dugo je trajala vožnja do Svete Gore? Pa ja sam prošao preko 1550 kilometara. Barem to je što je pokazivao onaj mali uređaj koji mi je bio na bicikli, jer ja sam išao cik-cak, znači prosto išao sam gde me put navodi, često sam išao bez navigacije, nego jednostavno pratio sam neki flow, neki osjećaj gde koliko vremena da potrošim i par puta sam se izgubio, što je bilo jel da sve deo avanture. I tako da, otprilike, znači, 1550 km i trajalo je sve ukupno 33 dana. 33. dan mi je bio na Hilandaru i onda sam još dva dana imao povratak kući, ali to je bilo organizovanim prevozom, nisam vozio nazad. Kako su se sve problemi projavljivali na tom putu i šta vam je dalo energiju i snagu da izdržite do kraja? Moram da kažem da problema nije bilo mnogo, osim eto možda par puta što mi je pukla guma ili pao lanac, nisam imao nekih većih problema. Snagu su mi davali u suštini momenti, ti neki mali znakovi pored puta koje su mi se javljali svaki dan i sa ljudima koje sam razgovarao i da kažemo situacije koje su mi se dešavale su mi iz dana u dan davali snagu da pedalam dalje. Svakako tu je bio taj moment i fizičke spremnosti. Ja je se malo trčao jedno dobrih 2-3 meseca da steknem neku kondiciju. Tek ću kasnije saznati da za biciklu su malo drugačiji mišići potrebi nego za trčanje. Tako da sam imao malo grčeva, ali sam se istezao svaki dan, tako da sam gledao u suštini pred sam put da malo budem fizički spreman. I to je dosta bilo onako burno, zato što sam ja bio u Italiji, radio sam, došao sam kući 5. avgusta i 8. avgusta sam krenuo na put. Tad sam i kupio biciklu do tada ja nisam, mislim, zvozio sam tu po kraju kad sam bio klinac, ali nisam se nikad bavio sportskim biciklizmom ili da sam otišao do Žednika ili, mislim, to je sve bila vožnja tu po lokalu. Sad sam seo onako sa, da kažemo, malo ludosti, hrabrosti i prosto krenuo, ono, metar po metar i tu je onako bilo baš, mislim, iz dana u dan je, Vojvodina je bila laka, iz dana u dan je bilo drugačije, zato što se reljef, da, reljef se menjao i tek ću negde na Fruškoj gori ukapirati da kad idem uzbrdo treba da promenim brzinu i, mislim, prosto imao sam tako usputne neke lekcije gde sam sam sebe nekad iznenadio koliko sam glupav, iako uvek mislim da sam pametan, nekako život ti pokaže ponekad suprotno. Tako da sam put je bio dosta zabavan. Svake noći sam spavao kod drugih domaćina i tu su mi se javljali stvarno razni ljudi koji su bili inspirisani samim mojim putem i imali smo jako tople i vredne
razgovore. Kako ste dolazili do njih, oprostite, do tih domaćina? Pa, zavisnosti od samog grada i lokaliteta. U nekim gradima sam imao prijatelje, i dalje ih imam, u nekima rodbinu. Međutim, da kažemo, najinteresantnija je ta platforma Couchsurfing, koja je upravo za putnike koji... Couchsurfing je u suštini jedna društvena mreža gde vi možete da se javite domaćinu u nekom gradu i on vas ugosti, da vam svoj kauč i onda surfujete s kauča na kauč. To se, znači, ne plaća se domaćinu, više je poenta to neko druženje, razgovor, upoznavanje. I tako da kad sam se ljudima kroz Srbiju javljao da idem na Hilandar, to je sama po sebi poruka negde bila, da kažemo, topla, i tako da su mi većina ljudi su mi odmah odgovorili da žele da me ugoste i da žele da budu deo mog puta. Najtopliju dobrodošlicu sam imao, mislim, svaka dobrodošlica je bila topla, ali nekako najveću, da kažemo, nešto što najviše pamtim, jeste u Mladenovcu. Ja kad sam krenuo na sam taj put, Subotički jedan portal je objavio vest o mom polasku, i iz Mladenovca mi se javlja crkvena zajednica iz crkve, znači ljudi koji brinu o crkvi, sad relativno novoj crkvi, Svetog Joakima i Jane. I tu Mladen mi je bio domaćin koji me je stvarno divno ugostio, pokazao mi je same radove na hramu, obezbedili su mi smeštaj, imali smo jako lepo druženje, i sutradan me je odveo u mesto crkvine, gde se nalazi kenotaf despota Stefana Lazarevića, i tu me je sveštenik po imenu Spasoje blagoslovio. Blagoslovio je sam taj moj put i eto moje hodočašće do Svete Gore. Tako da je to za mene bilo onako stvarno jedno neprepričivo iskustvo, jer čitav blagoslov u crkvi je bio namenjen samo meni. To ja nisam imao priliku pre da doživim, da tako, da kažemo, sveštenik i ja, jedan na jedan, prosto nije bilo do sada u mom životu, i stvarno jedan od momenta koje ću uvek pamtiti. Jeste li bili tada svesni koliko je lepo to što radite i koliko to daje podstrek nekim drugim ljudima da se na sličan način okrenu nekoj svetinji, da je obiđu, da je pomognu, da animiraju druge ljude, da obiđu, obilaze svetinje, da pomažu, iz razloga što je svetinjama uvek potrebna i pomoć, a i činjenica dolaze ljudi sa raznih strana da se sabiraju pod svodovima njenim i da se mole Gospodu Bogu. Prvo, mislim da ljudi moraju postati svesni šta predstavljaju svetinje. Znači, dok taj moment ne dođe u čovjekovom životu, mislim da se ti objekti gledaju samo više manje kao neke institucije moći. Što i donekle jeste, ali mislim da crkva treba da predstavlja drugu kuću. Znači, ne sami ti zidovi koji su fizičko tu, nego oni, da kažemo, duhovni, uzvišeni zidovi i šta oni predstavljaju. Tako da čovjek prvo mora postati svestan, a drugo, ja sam kroz život iskusio da jedno dobro delo podstiče drugo, i da jednostavno ja inspirisan drugim ljudima mogu da uradim stvari koje će inspirisati možda nekog drugog. I tu sam ja u suštini sam taj put do Hilandara sam, da kažemo, editovao u 10 epizoda koje se nalaze na mom YouTube-u. I kroz tu avanturu, u suštini, ja sam mapirao stazu koju sam prošao. I ono što se najlepše desilo posle čitavog tog, da kažemo, mog projekta, da mi se javio jedan čovek iz Makedonije koji će sad te putopise iskoristiti da dođe do Krušedola na Fruškoj gori. Tako da je meni to bila potvrda, makar, znači, sav trud koji sam ja uložio i svo vreme koje sam mu to dao se isplatilo automatski, ako je samo jedan čovek odlučio da uradi neku promenu u svom životu i da ga možda navede na nešto novo, nešto lepše, nešto možda što nije imao hrabrosti pre, a kroz primjer drugog je jednostavno uspeo da krene napred. Što znači da je on morao taj vaš snimak samo da gleda unazad da bi došao do Krušedola? Da. Pa, u suštini, može i tako, ali lepše gledati sa prave strane. Što se tiče vašeg susreta sa Svetom Gorom i sa manastirom Hilandarom, sećate li se tog trenutka i činjenice da se pred vama ukazuje svetinja zbog koje ste i pošli na taj put? Ja sam na Hilandaru bio sa folklorom, baš kad smo imali turneju u Grčkoj 2006. godine.
Mislim da je to bilo par godina posle onog požara, jer veliki deo samog manastira je izgoreo. Možda grešim godinu, ali sve u svemu ja sam bio još u srednjoj školi. Tako da sam već bio se susreo sa samom svetinjom Hilandara. Ali ovaj put je svakako bilo drugačije. Prvo, ja sam pedalao, znači fizički sam se potrudio da dođem do tamo. I svakako je to bilo možda jedno od najintenzivnijih momenata u mog životu, jer sam proveo tamo 3 dana i nekako pratila me sreća da upoznajem ljude koji su me na dobar način tamo usmeravali. I jednostavno, jako je teško opisati kada ti sad gledaš bunar Svetoga Save ili određeni delovi manastiri koji su gradili određeni kraljevi. Znači, to je jako puno naše istorije sa kojim sam se ja susretao kroz moje obrazovanje, ali sad tu dođeš u kontakt jedan na jedan i nekako postane mnogo teže i vrednije to što je ispred tebe. Pa čak, oprostite, i onaj kamen ispred ulaza u samo dvorište manastira, znači ne po kome se gazi, da ne pričam o svemu drugom, je opet kamenje koje pamti daleku prošlost srpskog naroda i samim tim činjenicu da su tuda gazili i Sveti Sava i Stefan Nemanja i car Dušan i brojni drugi srpski velikaši, knez Lazar. Da, po meni je nekako simbol srpskog naroda ostavila maslina cara Dušana, jer bila se razgranala i zelena je bila, puna plodova. I nekako, kad sam stao ispred nje, jedan list je pao i on sam nekako to povezao kako sam ja samo jedan list u drvetu i, da kažemo, istorije srpskog naroda. Da sam ja samo jedan mali deo jedne veće celine i to me onako, lepa mi je bila u suštini poruka za prostor koji sam se nalazio i u kojem sam boravio. Svakako, najspiritualniji moment je bio moment kada sam se pričestio, to ne moram puno da objašnjavam, sam taj čin i sama ceremonija, kako se to dešava na Hilandaru, je prosto, pa ja sam moram reći, bajkovita, jednostavno, je jako lepa kroz pesmu, sad ja mogu i da kažem da kroz istoriju Hilandara ovo je neki zlatni period, znači Hilandar se obnavlja, gradi se, ima puno monaha, znači prosto neka teška vremena pljačkanja, razaranja su iza trenutnog. I tako da sam ja video jedno, da kažemo, jedan lep moment u samom Hilandaru i u crkvi, jer je bilo puno monaha, znači sama služba je bila sa puno ljudi i onda kada još dobiješ informaciju da je sve to organizovao i napisao Sveti Sava kako se unutar prosto monasi ponašaju, šta rade, kako se izvodi ritual, to onda sve dobije još veću jednu mistiku i meni je prosto bilo sve lepše i lepše. I super mi je opet što nisam bio sam, znači bilo je tu drugih ljudi i onda njihove priče, kontakti sa njima su u suštini mi doprinili da se osjećam deo jedne velike celine. Jeste li obišli još neku svetinju na Svetoj Gori kad ste se već tu našli? Da, obišli smo Ruski pravoslavni manastir Pantaleimon. Da, Svetog Pantaleimona, videli smo zograf i to je to. Znači, u samoj gostoprimnici prvog dana upoznajem dvojicu braća iz Beograda, stariji ljudi, i jedan od njih je ronioc, nosi na sebi majicu sa ronilačkim klubom Vidre. I ja pitam odakle su Vidre i oni kažu iz Zemuna i sad ja kažem otkaj kako ste došli tu, krene jedna konverzacija. Da bi mi oni rekli da kako je potonuo pristanište za brodove na Hilandaru, oni su sad pozvale ronioce da ispitaju kolika je tu dubina da bi se napravio novi dok, novi mol za pristanak brodova. I ja sam s njima, eto, završio u sobi i počeli smo da u suštini da se pratimo na Hilandaru, jer se sad kao poznajemo, imamo neku drugarsku osnovu. I oni mi predlažu da drugi dan na Hilandaru odemo na izlet do Ruskog pravoslavnog manastira Svetog Pantaleimona i tu smo onda seli u jednako stare džipove, otišli na drugu stranu Svete Gore i tada monah
odnosno otac kojeg nazivaju Teča, on je, da kažemo, zadužen za te građevinske radove po Svetoj Gori i govori u suštini kako oni krče te šume, jer to je stvarno divljina. Mislim da ljudi ne shvataju koliko je to okruženo prirodom i to je do pre par godina bilo neprohodno i mislim, onako, baš divlji prostor. I sve o svemu, oni sad probijaju te puteve, odlazi se na drugu obalu, tu smo ušli na brod, onda otišli, recimo, jedna kraća vožnja do samog Svetog Pantelemona. I ono što me iznenadilo jeste veličina, jer je to stvarno u skorije vreme, kako sam čuo, uloženo jako puno para i vidi se da je novo i nekako mi je izgubio taj moment, zato što je kao da sam ušao u Disneyland. Mislim, jako je loše poređenje, ali tako je sve bilo novo i utegnuto, što je bio kontrast samom Hilandaru i tim kulama koje se vide tamo, da bilo je lepo, ali bilo drugačije. I naravno svakako crkve, relikvije koje su bile unutra, to je, mislim, opet priča za sebe, to je stvarno bilo super, ali nekako osjećaju samom tom velikom prostoru, pošto je stvarno velik manastir, nije mi imao tu toplinu i tu mističnost koju nam je naravno ima Hilandar, s obzirom da sam ja Srbin i onda za mene sama ta priča nekako jača. Svakako Zograf smo videli usput, isto deluje veoma lep, tu nismo ga posetili unutra, jer relativno smo imali kratko vreme za posetu svega, tako da smo se vratili u Hilandar do ručka i onda nastavili dalje sa službom i sa svim dalje. Što se tiče povratka sa Svete Gore u Suboticu, je li vam put bio lakši, ne u tom fizičkom smislu? Ja ostao bi još na Hilandaru, ako nije problem. Dodao bi za Hilandar da je jedan od najinteresantnijih momenata na Hilandaru je bio prvi dan kada se završilo bogosluženje. Ja sam izašao napolje, manje više svi posetioci su otišli ka svojim sobama, isto tako i monasi. Ja sam ostao sam u tom dvorištu, naslonjen na spoljni zid crkve i bio sam dobrih jedno desetak, 15 minuta sam. I sad to je posle jedno mesec dana pedalanja. Mesec dana sam ja, boga mi, svaki metar tog puta prošao i bio sam dosta izgubljen. I trebali su mi odgovori i generalno sam moment kada trebaš da se pričestiš je velika spiritualna stvar. Morao sam da porazmislim o stvarima koje sam u životu prošao. I, kažem, generalno bio sam izgubljen, nisam znao tačno kude da usmerim misli. I u tom momentu prođe jedan niži monah, noseći dve neke kofe, veoma užurbano prođe i ja ga ispratim pogledom. I pomislim kako bih mogao nešto da mu pomognem. Svakako sam već tu, ne radim mu ništa do narednih par sati. Umesto sada sedim i da, ne znam, se odmaram, mogu bi nešto tu da uradim njima ako treba neka pomoć. I prođe on drugi put, ja ga ne stignem i pomislim da sam propustio šansu. Međutim, na izlasku iz dvorišta samog manastira, eto njega, sa kofama hrane. I krenuo je da nahrani životinje. I ja ga onako zaustavim, rekao, oče, rekao, ako treba nešto, ja bih pomogao, tu sam, evo, mislim, voljan sam, dajte mi nešto da radim. I on se onako, prvo se zapitao, vidim u sebi i nekako onako zastao i on kaže, sačekaj me. Nakon nekih 10 minuta, monah se vratio i odveo me u jedan poseban deo kod jedne male kapelice, gde mi je dao zadatak da zalijem cveće. I sad tog cveća stvarno jeste bilo puno, ali nekako, stvarno, pošto je Grčka, toplo je, mislim, Sveta Gora je, znači, Egejsko more, klima je drugačija, stvarno je zemlja bila suva. I pored tog cveća dao mi je da zalijem cveće oko grobova. I sad na prvi čin, onako na prvu misao mi je bilo kao, idem da zalijem grob. Međutim, kroz taj proces onda sam uspeo da se setim svog pokojnog oca, jer sam se, kako sam se i nalazio pored grobova, jednostavno počeo i o tome da razmišljam. Tako da sam se setio nekih stvari, nekih tema koje sam trebao da obradim i koje sam trebao da jednostavno da osvetlim.
Tako da je samim tim monah meni pomogao da preusmeri misli i gde da, na šta da obratim pažnju. Tako da, kada sam se pričestio, to je isto, kažem, bilo sledeće jutro, za mene je jako interesantan događaj, ovaj doživljaj, jer je stvarno bio neprepričiv, znači veoma, da kažemo, sama ceremonija koja se dešava u toj staroj crkvi sa tim ikonama i sa, koje su, mislim, od dragog kamena, od plemenitih metala, čije naznaku vidiš samo kroz taj plamen sveće koji je onako, ne mogu reći slab, ali onako obrisi se vide i pogotovo na freskama te pozlaćene delove, znači to je sve davalo jednu atmosferu toga što se dešavalo unutar crkve, gde meni čitav taj proces onda bio jako lep i jako spiritualan. Tako da nekako uspeo sam da na Hilandaru u suštini doživim ono za čim sam tragao i malo sam, da kažem, izašao lakši, rasterećeniji i sretniji sa da kažemo, sa tog puta. To su utisci mnogih ljudi koji su proveli tamo određeno vreme, koji su imali radost da budu u svom životu na Svetoj Gori, u manastiru Hilandaru i drugim svetogorskim manastirima. Sad, vaš povratak za Suboticu je li bio lakši od samog dolaska na Svetu Goru, ne u fizičkom smislu, ste već rekli da ste se vratili organizovanim prevozom, ali sa tim mislima i sa tim razmišljanjem? Pa, moram ti priznati da čim sam izašao sa Hilandara, razboleo sam se, znači telo mi je doživjelo jednu fizičku promenu, tako da je put do kuće bio, da kažemo, malo iscrpljujuć, ali nekako ja sam bio mnogo lakši i bio sam stvarno sam bio srećan, nekako, teško je stvarno opisati posle 33 dana, da kažemo, puta i posle svih iskustava, teško je tačno opisati sve emocije i sva moja razmišljanja koja su nadolazila. Jer neka koja su bila na početku, ona su bile sveža, bile su više pod utiskom ovako, da kažem, samog doživljaja šta mi se desilo. Kako su dani prolazili, onda, da kažemo, taj neki sećanje na fizičko je polako prestalo da bude ono glavno čega se setim prvo, nego upravo ono što me duhovno, da kažemo, inspirisalo, nadogradilo. Pre se toga setim nakon tog puta. Vi ste u klubu putnika u fondaciji Danilo Kiš, da li ste držali predavanje na ovu temu zainteresovanim Subotičanima i šta su vas pitali? Da, u fondaciji Danilo Kiš držimo klub putnika već evo sada dobrih 7 godina, gde bilo ko od građana da ima neku vrstu avanture, hodočašća, putovanja, znači bilo što želi da prezentuje našoj publici, je uvek dobrodošao. I da, ja sam pričao o mom putu Hilandara, to je trajalo dobrih 3 sata, ja se zahvaljujem publici u ovom momentu, zašto stvarno su me istrpeli da ispričam sve što se tu dešavalo, jer je stvarno detalja bilo jako mnogo i malo je to se odužilo, jer sam ja upravo njima i pokušavao dočarati te znakove pored puta koji su se dešavali, gde, na primjer, ja kroz jedno selo u Vojvodini, baš u momentu kad prolazim u punom jeku bicikle, kad sam ispred crkve, zvono zazvoni. Znači, dešavale su se jednostavno, ljudi su mi davali ikone iz, prosto, onako na ulici, nisam, prosto to je sve tako prilazilo i tih znakova je bilo konstantno, jedno sam je na predavanju, na prezentaciji u fondaciji želao to da dočaram, jer volim da napravim tu atmosferu na svojim predavanjima, ono što sam ja proživeo i doživeo. Da li ćete uskoro opet na jedno tako putovanje, ali ne mora biciklom, može automobilom ili kako već, ili imate neka druga interesovanja u narednom periodu? U narednom periodu mene čeka posao i da kažem hvala Bogu, turizam se malo oporavlja posle ove situacije sa pandemijom i sa čitavim, da kažemo, ovim svetom koji ide u nekom smeru koji je nepredvidiv, jer mi u turizmu baš teško možemo da predvidimo šta će nam budućnost neka doneti. Tako da, za sada, ja planiram odlazak ponovo u Afriku i odlazim verovatno u Centralnu Ameriku.
To je po nekim, sad da kažemo, da kažemo skorim putovanjama kojima ću se posvetiti. Jedna od stvari koju posao zna da mi donese jesu putovanje na mesta koje nisam mogao pre ni da zamislim, a jako su spiritualna. I u Etiopiji sam imao priliku da posetim Aksum gde se po verovanju u crkvi Marije Zionske nalazi 10 Božijih zapovesti, odnosno Kovčeg saveza, i obišao sam crkve Lalibele. Tako da samo putovanje u Etiopiju, iako je za mene bilo radno, da kažem, išao sam putem posla, uspeo sam da doživim i tamo, da kažemo, taj jedan spiritualni moment, i volio bi u budućnosti, znači, da opet odem na neku destinaciju koja kao Etiopija bi mi donila u suštini taj dodir sa crkvom, sa generalno verom u Boga, i to je to. Puno hvala na svemu ovome što ste večeras rekli u emisiji. Hvala tebe.